En ik heb hier aan, laat ik sam kopen, maar dat naast je, dat wil je graag zien. Druga stvar, oni dolaze kompletni, imaju jedno i povrijeđeno i kažnjeno igrače. Treće, još uvijek imaju šansu teoretske da budu drugi u našoj grupi, znači ako pobjede nas, pobjede Rumuniju, oni su drugi. Imaju motiva isto tako koji mi. Ali poslije svega što smo napravili, da sad ovo pokvarimo, mislim da ne bi smjeli, ne bi trebali, nećemo sigurno. Mi imamo dobru ekipu i pored svega, kažem, pored svih ovih problema, imamo našu publiku u Zenci koja će nas voditi, znači imamo 12 igrača. Ne bih htio sada da govorim da neko drugi pomogne, se bola me glava praveći nekakve kombinacije, šta može biti u slučaju nekog rezultata. Mi moramo sutra izražimo da ponovimo ono kako je bilo u Bjelorusiji. Ja sam shvatio, vidjelo se to, naši igrači kad izađu sa željom da igraju s motivacijom, mogu da stvore probleme svakoj reprezentaciji.